Da, da. Da. Šta je sada? Blokira je ovaj telefon, ovu katu. Primio je ja za prijatelja. Ja? I ona kaže kada budem vidio uživo, da će mi srce stati. Ha, ha, ha. Blokira je. Pa, ko u vatru dira, od vatre izgori, ko tebe ima, za život se bori. Pa blokiraš sam. Priti. Kako da blokiram? Aj, ona te nauči. Pa šta primaš svakog za prijatelja, sve si redom, 300 do sad imaš, jesi ti normalan? Naučiti mene svašta.